var bir ay uçtu doydu bebeğim. Check. Ja myslím, že jestli se něco obvykle, ne, ne, a jestli se něco probudla, no, a. Pa što čekamo? Sada trebamo ići iz premice. Joj. Ček. Ovo bilo je baš dobro. Izgleda dobro. Možda na brzinu bi mogla da pojedem, pa onda da se na brzinu obučem i da probudimo djecu. Da, slažem se. Dobro jutro. Ajde, trebate se probuditi. Ano. Da, mama. Sretan rođendan. Čekaj, zašto ti tu sjediš? Zar onaj, mi se sami trebamo probuti? Pa ne! Hanin je rođendan, sjećaš li se? Stvarno danas, jej! Rođendan joje! Dobit će da vidim kako nešto dobije. Ajsa nisu moji, ali mi dijelimo. Ješću tortu, jam. Da znam, ja baš volim taj dio. Da i ja. Hej, curice, sad se trebate vi obući. Pa da. I sad trebate onaj oprati zube. To je stačno, da. A hoćemo to sve što smo pričali da uradimo na moj rođendan. Hajmo! Ok, ja idem. I ja trebam ići sada. Ti onaj pokazati što sve imaš da obučeš. Ok, a ja ću te čekati na krevetu. Ok. Ok, gledam te. Ok, ja. Da vidimo, možda kupimo ovu haljinu. Ona je lijepa. No. Ne? Ali baš je lijepa, vidi. Onda druga. Ova pink! Dep, ovu haćeš. Sad trebam sebi nać. Izgleda hoćeš tu haljinu, ali ja sad trebam sebi nać. Ovu bi tijelo da vas da obučem. Ovu ću ja. Plava i roza. Baš lepa. Igračke. Hana, ajde, trebamo se. Šta si uradila? Trebamo se spremati, ali...
dana trebamo se ići i obući. Možda posle imamo malo vremena da se igramo. Okej? Okej. Hajde pomoću ti da pokupiš. Okay. Oh.